Meni je drago što mogu da kažem da grad Loznica ima odličnu saradnju sa vladom Republike Srbije i takođe i sa ministarstvom na čijem čelu je gospodin Đorđević, dakle ministarstvo za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku. I evo, to je samo još jedan u nizu dokaza danas, iako je neradni dan, ministar je ovde. Ovde smo da obiđemo jednu ustanovu koja je veoma osetljiva imajući u vidu karakter onih koji koriste usluge koji su smešteni u ovoj ustanovi i zaista mislim da se vodi jedna izuzetna briga kako od strane ministarstva, tako i od strane zaposlenih, dakle, u ovoj ustanovi. I mi ćemo svakako nastaviti u gradskoj kući da razgovaramo i o ostalim važnim pitanjima. U svakom slučaju možemo da sa jednim olakšanjem kažemo da smo, čini mi se, svako od nas u vremenu koje je bilo izuzetno teško, dakle, dali neki svoj maksimum. Nikad neću izostaviti i značaj i ulogu naših građana koji su zaista poštovali sve one mere i vlade Republike Srbije, dakle naše države, kriznog štaba, odnosno gradskog štaba za vanredne situacije. Dakle, evo danas ovde, kažem, smo se mogli uveriti i od strane direktora i njegovih saradnika da se zaista radi marljivo i odgovorno i to je dobro. Ono što je za nas važno, to će biti tema za neka buduća vremena. Dakle, kad je u pitanju Banja Koviljača, mi moramo da zaista u okviru strategije lokalnog održivog razvoja i u okviru akcionog plana da ovde, pored ovih sadržaja koje imamo, da iskoristimo kapacitete Banje Koviljače. Dakle, oni su sada uglavnom vezani za ovu ustanovu, za specijalnu bolnicu, za centar za azilante, što je svojevrsni presedan ne samo u ovoj zemlji, nego mnogo šire na planeti, ali to su neka nasleđena stanja o kojima ćemo svakako razgovarati u narednom periodu i duboko sam uveren, kao i uvek do sada, imati razumevanje da vidimo kako da se resurs van Banja Koviljača iskoristi u jednom maksimalnom smislu, što je svakako imperativ interes i rukovodstva države i vlade, ali naravno i nas ovde u Loznici. Prioritet su nam bile posete tamo gde, da kažem, je bilo najviše problema, odnosno gde je bio prisutan COVID i prvo smo te ustanove naravno obilazili i meni je bilo bitno da pričam i sa zaposlenima i sa direktorima i da vidim kako to funkcioniše. Jedna stvar je kada pričate sa njima telefonom ili preko, komunicirate preko Vibera, druga stvar je kad ipak dođete i kad vidite kako sve funkcioniše i kad u tom nekom ličnom kontaktu i dobijete neke informacije. Mislim da je vrlo važno da ja kao ministar imam taj kontakt ne samo sa direktorima nego i sa zaposlenima. Ovde konkretno u Banji Koviljači, a i gde sam bio pre ovoga u Krupnju, nije bilo nikakvih problema, pa nije ni bilo razloga da u toku baš vanrednog stanja i obilazim. Više je bilo, da kažem, potrebe sa moje strane da budem u toj nekoj neposrednoj i stalnoj komunikaciji ličnoj sa ovim domovima. Mada i znaju i ovde da smo imali komunikaciju preko i Vibera i telefonski i moj zadatak je bio da svi oni funkcionišu u maksimalno moguće, da imaju svu podršku ministarstva, da budu snabdeveni u potpunosti i da sve ono što eventualno iskrsne kao problem bude rešavano odmah. Mislim da to će bolje oni da vam potvrde, da mislim da ovde nije bilo nikakvih problema, videli ste sami da sve funkcioniše. Kad je u pitanju ova ustanova, s obzirom da se radi o deci, tu smo, njih smo prve, da kažem, relaksirali skoro u potpunosti, s obzirom da smo u ponedeljak doneli instrukciju da deca mogu čak i u kontrolisanim uslovima i da izlaze, tako da ostaje samo da dozvolimo da budu i posete i onda smo na neki način u potpunosti otvorili kad su u pitanju ustanove za decu i omladinu. Kad su u pitanju ustanove za stare, tu je situacija, da kažem, isto dobra, ali što se tiče mera, oni su još pod svim merama koje su bile na snazi dok je bilo vanredno stanje. Novost će biti sada od ponedeljka prijem novih korisnika.
koji će važiti za sve ustanove u socijalnoj zaštiti, za smešte, pa i za decu, ali i za stare. Pošto već sad, da kažem, u tih dva meseca se pojavila potreba za smeštajem novih korisnika i to će biti naravno u saradnji sa epidemiolozima izrađena ta instrukcija koja će omogućiti i prijem s jedne strane, a s druge strane potpunu zaštitu svih onih koji su sada korisnici, ali i budući korisnika, tako da verujem da će ta instrukcija svakako relaksirati taj, da kažem, pritisak koji postoji sada za prijem novih korisnika. Pa mi smo potpuno promenili filozofiju kad je u pitanju ulaganje. Ranije to funkcionisalo na jedan potpuno drugačiji način. Ja sam se dogovorio da izradili smo jedan pravilnik koji podrazumeva da ulaganja u ustanove socijalne zaštite idu po, naravno prvenstveno po prioritetima, da ti prioriteti se prave na osnovu analize inspekcijskog nadzora koji se vrši tokom cele godine i da uglavnom tu glavnu reč vode inspektori. Znači oni u toku godine treba u toku svog rada da ustanove šta je to što su manjkavosti eventualno u sistemu, u tim ustanovama, u sistemu socijalne zaštite i ta komisija koja na osnovu zahteva ustanova kasnije odobrava da uzima to najviše u obzir. To je jedna stvar. Druga stvar je da nikad ne radimo ništa kozmetički, to je bio moj stav, da ne radimo krečenje svake godine, a da znamo da nam krov, recimo, je u lošem stanju i da to krečenje u stvari je posledica tog lošeg krova. Već da uradimo krov i da to radimo onako domaćinski kao da se radi o našem, da kažem, privatnom. I da na taj način bude taj pristup. Tako da smo tako krenuli i mislim da smo u prethodnih ovih tri godine uspeli dosta objekata kad je u pitanju smeštaj kako starih, tako ometenih osoba s invaliditetom, pa i dece, da u potpunosti rekonstruišemo. Ono što smo se dogovorili sa Kancelarijom za javno ulaganje, to je da svake godine od 5 do 10 objekata u potpunosti rekonstruišemo. Već smo imali za ovu godinu u planu, malo ćemo sigurno kasniti zbog ove pandemije, ali ono što sam ja sa Markom Blagojevićem pričao da svakako nastavljamo dalje i da to će biti neki tempo s kojim ćemo da radimo. Ono što je bitno takođe, ne radi se samo u ustanovama, to su i centri za socijalni rad. Želja nam je da Srbija dobije u svakom mestu gde postoji centar za socijalni rad nov objekat koji će biti u potpunosti po meri zaposlenih i njihove struke, da ima dovoljan broj prostorija, dovoljni kapacitet i na neki način da bude pristupačan svima i da pruža sve mogućnosti i usluge koje jedan centar za socijalni rad treba da primi. Tako da to znate da smo radili zajedno sa UNOPS-om, ceo taj projekat je krenuo u januaru i on ništa nije zaustavljeno, on sad nastavlja se dalje. Tako da ja verujem da ćemo u narednih par godina da, ako tako mogu figurativno kažem, da presvučemo sve centre socijalnog rada.